dragi moji, ovo je kanal Bakine kuhinje, dobro mi došli. Danas ćemo praviti jedan sok. Iskoristit ćemo još sezonu kajsija koje stigle, pa napravit ćemo jedan kašast sok, lep. Onaj gusti za bebe, znači bez konzervansa. Za to će nam biti potrebno kajsija koliko želite i šećera, ali ja ću ovoga puta da vam pokažem meru sa 2 kg kajsija. Toliko mi je Dejka naša onake kakve je potrebno. Znači moraju kajsije biti baš izuzetno zdrave. Znači 2 kg kajsija, oko 300 do 400 g šećera i 1,5 litra vode. I treba će vam normalno jedan blender. Idemo sad da blendiramo kajsije, dodajemo pomalo vodu, pa ćemo postaviti šećer i ostanite i dalje na Bakinom kanalu da vidite kako ide postupak dalje. Imamo još 2 otprilike ture. Kažem, kajsije zaista moraju biti zrele da bi evo imamo još jednu turu i to je to. Evo ga, znači još jedna. Sad ćemo da vidimo gustinu, boga mi tu će morati još da dođe vode. To je poprilično gusto. Baš je gusto, znači boga mi više od 0,5 litra vode. Vidjet ćemo, stavit ćemo 0,5 litra vode pa ćemo da vidimo kako će to da se pokaže. Evo, znači stavit ćemo još 0,5 litra vode, nećemo više. Da, nećemo više. I dodat ćemo 400 g šećera. Tu ćemo sad staviti na šporet, da nam to lijepo profri. Sok nam je provreo, znači tu jedno minut, dva, ne treba više, morate ga stalno mešati, jer ipak on je gust i padne na dno. Evo sad će, tu imam pomoć, moju dragu prijateljicu, zaista, Radmiru, mu već znate. Ona će sad to da sipa u flaše. Znači u svaku flašu. Ona sipa pomalo da se flaše malo zapare, ne morate ih stavljati u vrednu nakon da se greju. I sad ćemo da vidimo da smo to pogodili, da će imati za 4 flaše. Ako ne, preručit ćemo ništa opasno. Ja ću da spremim poklopčiće. Ništa, sipaj ti 3 flaše pa ćemo da vidimo. Ona četvrta.
Znači, rekli smo, to je sokić bez konzervansa. Možete ga komotno dati i bebama. Evo imam još jednu. Evo ja ću da ti to pomognem. Da sipamo sad u lončić. Nestane sve, popit ćemo ga ovako. Eto, imamo ovo više. Odlično. Sipe i tu, pa to da neće imati znači puno, ali dobro, koliko ima, to ćemo kad se prohladi da popije. Evo za to račun, da malo fali, bravo si. E, znači sad smo sipali to u flaše. Idemo sad to lepo na 90 stepeni u rednu. Iako ove flaše su jako dobre, pa mogu sipati se ovako vrelo koje ključa i one same u vuku i mogu stajati tako. Ali ipak radi neke sigurnosti stavit ću vam i to na jednu pasterizaciju. Naravno to radite ukoliko imate više flaše. Sad baka ima ovdje 3-4, nije ništa opasno. Hvala ti, Radmila. E, znači, idemo sad u rednu na 90 stepeni, 90 minuta, da nam to lepo sve pasterizuje i sutra to vadimo normalno tu, neka se ohladi. Prohladi, onda fino ostaje cijelu noć u redni. Sutra ujutru samo to izvedite i spakujte. Dragi moji, naš današnji recept je gotov. Naš sokić od Kajsija, bez konzervansa, za vašu dušu i za vašu dečicu. Je na stolu, probajte, zaista je fantastično. Pa šta jednostavno nije bilo što ide izaći svake nekoga. Znači, da rezimiramo, sokić kad se lepo iz blenda, stavite ga na špore, stavite šećer kad provi, 1-2-3 minuta, sklonite ga, sipate u flaše ovakve, ako imate, i idete u rednu 90 stepeni, 90 minuta, sutra ujutro izvadite i stavite u police i to je to. E sad, ukoliko nemate ovakvih flaša, kao što sad ja imam, ja sam ove flaše dobila od moje prijateljice Radmile, ona me je snabdjela s tim flašima, pa joj se zaista ovim putem zahvaljujem. A vi pogledajte recept Kuvan Paradise. Vidjet ćete tamo kako baka stavlja Kuvan Paradise sa onim flašicama malim, sa uzanim, onim gličem, pa stavite tako. Ako nemate ni to, ako i tako ne želite, a vi jednostavno kada istopite šećer, ne morate ni da prokuvate, stavite u plastične flaše pa u zamrzivač. I eto, rešili ste problem. Ako vam se recept dopao, pošaljite baki lajkić. Ako vam se dopada, ako vam se ne dopada, vi dajte dislike. Znači, nikog ništa ne primoravam. Kako vi želite, tako uradite. Ako smatrate da je bakin kanal zaslužan, prijavite se. Prijavite se, dragi moji, na bakin kanal, subscribe i sutra jutro ćete već znati koji novi recept je baka izdala. Potražite me na Facebook stranici Bakine kuhinja domaći video recepti. Dođite i tamo da se družimo, šaljite mi sličice, pišite mi. Potražite tu stranicu i u okviru poruke pošaljite sve što želite. Pišite na kanalu, znači i dalje se družite. Zaista delite osmijehe vašim dragim prijateljima koji ste upoznali. Jer svi znaju da je Bakin kanal jedna mala, mala Jugoslavija, a i ceo svijet. Eto, to bi bilo sve za danas, dragi moji. Baka vas puno pozdravlja, ljubi i voli odavde do neba i do zvezda i do Bože. E, sad ćemo malo da probamo da vidimo kako to izgleda. Šta reći? Zaista sam bez teksta. Napravite, probajte i uverite se da je bakin sokić najbolji. Ljubi baka, moje duše.